Dobroveče, dobrodošli i u zdravlje se našli. Lepeza zdravlja i lepote večeras se bavi govorno-jezičkim poremećajima kojih ima više vrste i nisu ni malo bezazleni ako se zanemare jer u velikoj meri mogu negativno uticati na kvalitet života osobe koja se nosi sa ovim problemom. Govorno-jezičkim poremećajem bave se logopedi i defektolozi, pa su večeras u gostima logoped Svetlana Matić i učiteljica Svetlana Arsić, jer bez saradnje ove dve struke nema ni napretka kod dece. Još jedan povod je vodič za roditelje, govor je slika duše, koji je jedinstven u Srbiji, a autorka je moja gošća Svetlana Matić, logoped. Ostanite sa nama. Evo, kao što sam rekla u samoj najavi, večeras govorimo o govorno-jezičkim problemima. Sa mnom u studiju su dve divne dame, Svetlana Matić, logoped, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. I Svetlana Arsić, učiteljica, dobroveče i dobrodošli. Evo, volala bih da večerašnji razgovor zapravo otpočnemo pričom o ovom vodiču koji smo evo i izložili ovde na stolu. Vodič je dakle namenjen roditeljima i učiteljima. Naziv vodiča je Govor je slika duše, čiji je autor zapravo moja gošća Svetlana Matić. Pa evo na samom početku da kažemo možda šta je bila ideja da se uopšte napravi ovakav vodič i šta je to što može da se, po čemu je zapravo jedinstven on u Srbiji. Ideja koleginice i mene da napravimo ove vodiče je presekla želje i potrebe da omogućimo, kao što ste rekli, i roditeljima i učiteljima i nastavnicima, da im omogućimo informacije koje su vezane najpre za pravilan govorno-jezički razvoj od rođenja pa do samog polaska u školu, a zatim i da se oni upoznaju sa nekim teškoćama sa kojima se deca susreću na samom početku školovanja i koji su to načini prevazilaženja tih problema. Takođe, u vodiču smo naveli neke najčešće govorno-jezičke poremećaje koji su karakteristični za školski uzrast. A po čemu je on jedinstven zapravo? Da li ovakvog štiva ima na tržištu? Mnogo štiva ima na tržištu i uglavnom je vezan za rani razvoj. Postoji dosta koleginica koje se bave privatnom praksom i koje su izdale i priručnike i knjige i tako dalje, ali uglavnom, kažem, vezan je za rani razvoj. Na tržištu nema ništa što je vezano za školu. Zato, mislim, iz prostog razloga što je nas sa logopeda u školama jako malo. Evo, nekako je za očekivati da te neke govorno-jezičke probleme i rešimo možda dok je dete malo, međutim, nije takav slučaj. Dosta njih ili nepažnjom, nebrigom roditelja ili prosto možda treba više vremena ne reše taj problem i do polaska u školu. Evo, interesantne su korice ovog vodiča, zapravo na prednjoj i na zadnjoj strani, evo, može i da se vidi, nalazi se cvet Natalina Ramonda. Zašto? I to, verujem, ima neku simboliku. Natalina Ramonda je cvet koji raste na nepristupačnim terenima i uspeva na Balkanu. I ono što je svojstvo tog cveta je da prosto kada uvene, uz malo kiše i zalivanja, može da se regeneriše, da ponovo živi. A nekako uklapa se u sadržaj ovog vodiča iz prostog razloga što naša deca, koja na početku školovanja imaju jako velike teškoće i probleme, uz malo truda našeg pažnje, razumevanja i od strane roditelja, i od strane nastavnika i učitelja, prevaziđu te, znači, kao što je Natalina Ramonda simbol pobede naše vojske u Prvom svjetskom ratu, tako je i kada deca prevaziđu te teškoće i probleme, to je njihova lična pobeda i njih i njihovih roditelja i svih nas koji radimo sa njima. Evo, divno ste to povezali. Evo, rekao ste malo pre, malo je logopeda u školi, malo ih je uopšte i u zdravstvu. Nekde oko 300 logopeda u Srbiji, tako ste mi rekli, čini mi se. Da, 350 u cijeloj zemlji. U cijeloj zemlji, jeste. Zaista mali broj. Koliko su česte te govorni problemi kod dece i šta je to što rešavaju, recimo, logopedi u tim nekim
prvim godinama posle rođenja, a šta što rešava logoped u školi. Kao što ste rekli, znači logoped je malo u cijeloj Srbiji i to bih pomenula, jer ideja da ovaj vodič izađe je bila upravo, kao što smo rekli, da pomogne roditeljima u prepoznavanju teškoća, tako je bilo da malo i promovišemo struku. I da u toj nedelji kada je bio i Evropski dan logopeda, sticam okolnosti, nekako pre toga je izašao taj vodič, sa ciljem i namerom da se podigne svest ljudi, jer 350 registrovanih logopeda u Srbiji, desetak u školi, to je jako malo da obuhvati celokupno stanovništvo. Osim toga, logopedi rade u domu zdravlja i moja koleginica u domu zdravlja radi sistematske preglede i sada možete misliti koliko vremena treba da uradi sistematske preglede za svu decu koja polaze u školu i malo vremena ostane za te tretmane. Tako da možemo reći da deca nisu ni obuhvaćena adekvatno. Zatim u bolnicama također su jako značajni logopedi, jer posle moždanog udara je vrlo važno da ta logopedska rehabilitacija započne odmah kako bi se funkcije, oštećene funkcije govora, čitanja i pisanja što pre vratile u meri u kojoj je moguće dakle, da se vrate. Logopedi u školama, rekli smo, konstatovali. Veliki broj dece, dakle, ne reši svoj problem do školskog uzrasta. Ne reši svoj problem do školskog uzrasta. Iz mnogo razloga, poslije ćemo pričati malo i o tome. A kada nama deca dođu u školu, onda zaista imamo problem. Ako znamo činjenicu da 60% predškolaca ima neku govorno-jezičku smetnju, ta deca dolaze nam u školu i na početku se zaista susreću sa velikim teškoćama. E, sada logoped u školi, osim što neposredno radi sa učenicima koje identifikuje, dakle, logopedi sarađuje i to je važan segment logopedskog rada, ta saradnja sa učiteljima, nastavnicima, sa stručnim saradnicima na rešavanju zajedničkog problema. Osim toga, logoped znači učestvuju u raznim timovima školskim, u stručnim organima, stručnim aktivima i tako. I ono što je važna delatnost logopeda je da sarađuje sa lokalnom zajednicom. Znači, mi moramo da sarađujemo i sa domom zdravlja, sa stomatološkom službom koju imamo i u školi, a inače, zatim sarađujemo sa drugim školama, srednjim školama u gradu, zbog praćenja dece, posle u da, sa obdaništima, naravno, sa predškolskim ustanovama. I ta saradnja se zaista kontinuirano odvija. I ono što je važno, logopedi sarađuju i sa školama, pošto smo rekli da ih ima malo, onda sarađuje i sa svim logopedima u Srbiji. Da, svega rekao ste desetak logopeda u školama. Da, i mi smo povezani, da. Vrlo često smo u kontaktu i razmenjujemo iskustva. U cijeloj Srbiji, da. Škola u Srbiji, da. Da, i ono što je meni posebno drago je da, osim što će ovaj vodič da pomogne i roditeljima i nastavnicima. Dakle, od svih valjevskih škola rekla bih samo da je osnovna škola Nada Purić zapravo. Odeljenja sa decom koje ima smetnje razvoje. I sarađujemo sa mrežom inkluzivnog obrazovanja. Recimo, za vremena prvog talasa pandemije mi smo njima slali naša ta nastavna sredstva koja mi ciljano u školi pravimo za decu da bi koristili i ostale škole u Srbiji. Zatim, naravno, i sa institutima, raznim institutima, institucijama gde se naša deca prate od samog rođenja. I onda, naravno, i nama su značajna mišljenja i ti izveštaji koji šaljamo jedni drugima, a sve znači zarad praćenja razvoja dece. Koliko su se ti problemi česti? Vi svakako u prvom razredu radite i testove, ili tako, za decu. Kakvi su ti testovi i koliko su problemi česti? U školi, znači, kada krenu deca u školu, obično u septembru vršimo ta testiranja, jer negde u martu, aprilu se završe ta testiranja pedagoga i psihologa i ostaje malo tog perioda za utvrđivanje sposobnosti potrebnih za čitanje i pisanje. I logoped, znači, imamo tri vrste testova koje radimo sa decom. Na osnovu prvog testa mi možemo da utvrdimo kakva je artikulacija kod dece, odnosno da li u svom govoru posjeduju sve glasove, da li ih pravilno izgovaraju, pa onda recimo dešava se da dete izgovara glas na početku, ali ga nema u sredini i na kraju. Sve to možemo da ustanovimo tim testom. Onda na osnovu kraćeg tog nekog razgovora sa decom mi možemo da vidimo i kakav je njihov rečnik, da li je bogata sadržena rečenica i drugo, da li je govor tečan, fluentan i ostalo. Sljedeći test koji koristimo je test na osnovu koga mi možemo logopedi da ustanovimo kakve su to grafomotorne i perceptivne sposobnosti dece.
Odnosno, na koji način dete drži olovku kada radi to što mu je zadato? Kako prati radosled tih figura? Da li mu je razvijena ta vizomotorna kontrola? Da li prati pogledom to što radi? Onda, recimo da dešava se često da deca samo zapitkuju nešto i ponovo, a možemo onda da vidimo znači, kakva im je pažnja i koncentracija pri izradi tog testa. I napomenula bih još jedan vrlo važan test koji mislim da se ne radi u drugim školama, a nama je jako značajan. To je test glasovne analize i sinteze. On je jedan od indikatora kasnijih težih govorno-jezičkih poremećaja, kao što su disleksija, disgrafija i drugi. Na osnovu tog testa mi možemo da učimo da li dete može da raspozna koji glas je na početku neke reči, koji glas je na kraju, da nam izbroji koliko ta reč odgovarajuće ima slova i, na primjer, suprotan proces od te analize je sinteza. Damo recimo detetu nekoliko glasova sa malim pauzama između njih i ono treba da sintetiše tu jednu reč. Deca koja nemaju razvijene te veštine imaju problem kasnije kada krene pisanje po diktatu. Kada dete piše, kada ima dobro razvijen vid i vizualnu percepciju i kada prepisuje sa table, to i učiteljice znaju, oni nemaju problem. Ali kada krene pisanje po diktatu, ako nemaju razvijenu ovu analizu i sintezu, oni ne mogu da percipiraju svaki glas u jednoj reči i onda im je naravno teško, onda ili izostavljaju slova i prave velike greške. Koliko je to teško rešiti? Ako se otkrije na vreme, a ja kažem, sad kad krenu u školu, to već je i kasno, ali i tada može da se reši. To znači, su neke funkcije. Na to bi trebali funkcije... roditelji već ranije da obrate pažnje, zato je dobar ovaj priručnik. Iako nisu toga svesni, kroz priručnik se zapravo upoznaju sa tim problemom, pa će ga možda i potražiti. Da, da vidim na kom uzrastu je to ta veština potrebna. Ali i kada dođu u školu, mi vrlo često u saradnji sa učiteljicama, naravno, uspemo da eliminišemo te probleme i dete krene. A evo kad smo kod tog polaska u školu, koje funkcije dete treba da razvije do samog polaska u školu? Ja bih samo da nagovestim i to kada sam rekla za te veštine koje mi uspemo da prevaziđemo. Nekako je jako važno i sa tog emocionalnog aspekta. Jer deca koja imaju te teškoće o kojima ćemo poslije govoriti na samom početku, oni gube samopouzdanje, gube motivaciju, njima nije lepo u školi. Uglavnom su to inteligentna deca, kreativna, nadarena deca, ali prosto imaju tu teškoću. I to vidimo po tome kada prevaziđu te teškoće. Onda mi, daću vam jedan primjer dečaka koji je, na učiteljici ja smo primetili da ima taj problem i rešile smo ga vrlo brzo. On je odličan đak, naravno, i nikakvih drugih problema nije imao, osim tih početnih. I onda je on dobio neku diplomu za napredovanje. Od vas? Od nas je dobio diplomu. I ja imam sad povratnu informaciju od roditelja. On je toliko bio srećen da je zahtevao od roditelja da urame tu diplomu i da drži u njegovoj sobi. Znači, nisu samo deca koja su uspešna u srpskom jeziku, matematici, sportovima. Da, pretpostavljam da ih opterećujete. Da, nego i ova deca koja imaju problem i njima je bitno, jer to je njihov lični uspeh. Oni su prevazišli taj problem i tu njihovu startnu poziciju koja je bila loša i uspeli su, znači, da savladaju. Da ti mali gestovi zaista mogu nekad mnogo da pomognu i nama kao učiteljima, a deci o tome neću ni da govorim. I nadovezala bih se još jednim primerom deteta koje je došlo u prvi razred bez 5 ili 6 glasova, nisam sigurna sada, bez prostorne orijentacije, bez mnogo tih nekih stvari koje su važne za sam početak. Međutim, u komunikaciji sa detetom primetila sam da je dete sa odličnim intelektualnim sposobnostima, ali prosto te neke stvari su nekako preskočene. U saradnji s cecom, ta devojčica sada pretenduje da bude đak generacije. A verujte, na početku je bila i uplašena i mislim da je imala i strah i od škole i od komunikacije sa decom i upravo ovo što je ceca rekla, to kod njih dovede do neke druge vrste problema, bez obzira na njihove intelektualne sposobnosti, da ne mogu da se ispolje u potpunosti iz tih razloga koji se mogu prevazići, koji su slučajno preskočeni u nekom periodu kad je to trebalo usvojiti. Htjela sam da se nadolažem, ali kažem, roditelji često naprave možda
grešku. Ajde da ne pričamo o težim govorno-jezičkim problemima. Ali evo te neke glasovne, ta neka slova ne mogu da izgovore. Roditelj kaže, mana uči će dok poraste, ne povede računa, a deca se zapravo stide. Znaju da ih drugari malo i izazaju zbog toga, stide i povlače se u sebe. I onda to možda i dovede eto, do tih nekih problema kad krenu u školu. Povlače se u sebe, ali i ne samo to. One mogu da ispolje neka neprimerena ponašanja. Recimo imamo deca koja se ponašaju agresivno, koja ispoljavaju neke druge oblike nasilja, upravo zato što ne umeju nekako da tu komunikaciju imaju smetnje, prosto ne znaju. Čak nekad ni deca nisu svesna šta ih to muči. Da. A evo, ajte sad da ove, možda odgovorimo na ono pitanje. Koje su to funkcije koje zapravo dete treba da ima dok krene u prvi razred? Pa kao što sam napomenula, znači potrebno da ima sve glasove. Već sa pet toleriše se do 5,5 godina da mora da ima dakle, sve glasove. Dakle, roditelj ne treba ovako da kaže ne zna, da kaže le, ne zna, da kaže ne, da nema nikako, lekse. Ne, nikako, da. Treba da se reši što pre počne u tom optimalnom periodu da se rešava i rezultati će biti vidljiviji kada dođe u školu, onda je potrebno mnogo više vremena i napora i dete onda mora da savladava tehnike čitanja, pisanja, a ovo mora da i kod logopeda da vežba yes, i to. Više i, znači, to je jako bitno. Bitno je da rečenica bude sadržana, rečnik da bude bogat, jer će mu biti lakše, naravno da usvoja posle i čitanje i pisanje i uopšte bit će mu lakše da uči. Zatim, važne su te perceptivne sposobnosti, vizualne percepcije, auditivna percepcija. Dešava se da dete ima dobro razvijen vid, ali nema tu razvijenu vizualnu pažnju, kao što recimo ima dobro razvijen sluh, ali nema slušnu pažnju, pa onda to može predstaviti problem i da razlikuje neke glasove i predstavlja problem i u čitanju i u pisanju. I ono što bih još ja rekla, važno je, to nismo ni pominjali do sada, da dete bude opredeljeno za vodeću ruku. Ranije to, za vodeću ruku. Znači, koja mu je dominantna, da li leva ili desna. A to? Ranije je to, sećamo se, i učitelji i roditelji su decu preusmeravali. Recimo, kad dete levoruko moralo da piše desnom rukom, pa su čak i neka kažnjavali decu zbog toga, što je jako velika greška. Jer to u stvari nije stvar tome da li hoćemo ili nećemo da pišemo desnom rukom, to je dominacija moždanih hemisfera. I kao kada bi se da neko nas preorijentisao da pišemo levom rukom, tako isto i njima. I to je važno. I dešava se recimo da dete ima dominantno desnu ruku, ali mu je dominantno levo oko. I tu možeš doći do neke konfuzije i kasnije do pojave disleksije i drugih nekih teškoća. Često čujemo ovo, leva i desna hemisfera. U poslednje vreme Mensa se time dosta bavi. I zaista je važno da se to kod dece u ranom još periodu nekako podstiče razvoj jedne i druge strane. Zašto Cica kaže da dete već ima opredeljenu levu ili desnu ruku? Prosto taj, do tog polaska u školu već bi trebalo da se to formira, to mu olakšava i pisanje, i čitanje, i koncentraciju i sve. Ali uopšte ne treba sad prisiljavati dete da, ako ima sad sposobnosti vezano i za jednu i za drugu ruku. Treba ga pustiti da ono samo odredi šta je njemu zapravo. Njemu je prirodnije tako i je, laganije. I laganije, jeste. U poslednje vreme je meni čest slučaj da ima dece koja su levoruka. Ali malo pre Ceca pomenula da su ranije kažnjavali pa su maltretirali decu da ipak pišu desnom rukom. Ako malo razmislimo, svet je ipak prilagođen dešnjacima. I to verovatno potiče odatle. Ljudi su hteli time da ih zaštite od tih nekih nezgodnih situacija koje ih u životu mogu sresti. Osim u sportu, gde znam da su levoruki na ceni. Da li oni da ih zaštite? Jeste, CC je u pravu da ih zaštite, ali sa druge strane je zazvu ili mucanje, ili neke druge teže poremećaje. Tako je. Tako da nema teza. Ne treba primeniti tu vrstu zaštite. A da li roditelji greše, evo kad pričamo o tome, da li roditelji greše kada dete sa 3-4 godine već forsiraju da zna, da nauči, da crta, da piše, da zna slova zapravo? Kad je pravo vreme evo, da se uče slova? Pravo vreme je da se dete prači. Jer krenu, kaže, moje dete zna slova, moje dete zna brojeve. A od polugodišta znaju svi slova i brojeve. Slova kao slova i broj kao broj u principu ne znači ništa. Ali ako to slovo ili broj je dete smisleno napisalo ili saznalo, onda je to sasvim u redu. Šta znači smisleno napisalo ili saznalo? Da je svesno šta to zapravo znači.
dete najpre kad nauči da broji, ono nije ni svesno šta znači to njegovo brojanje, to je neko brojanje. Automatski. Jeste, automatski. A onda vremenom dolaziš, jeste, i onda, eto sad opet veza sa govorom, onda vremenom to postiže neki viši stupanj. Tako da ne mora svako dete da zna da sva slova, niti sve brojeve, niti da čita, da, niti da piše. Niti roditelji da se sikiraju, niti da forsiraju decu. Naravno, to ali žele, treba, znači. Naravno, ali je važno da ga podstiču u onome gde vide da je ono ima interesovanje. Treba da crta, treba mu ponuditi. Treba da crta, da. Treba mu ponuditi. Treba sa detetom komunicirati. Da razvije finu motoriku. Tako i treba videti, u stvari treba osetiti svoje dete i pratiti njegove potrebe. Ne treba ih zanemariti i to je u stvari rešenje. Posvetiti detetu vreme. Ova pažnja koju smo malo prepomenuli u samoj najavi vodiča je u stvari rešenje. Pažnja detetu i pažnja koju mi kasnije usmerimo na dete, zaista dovede do tih rezultata. Ono što je zaista sreće za četvrtu školu je to što je Ceca Matić baš ovakva kakva je, naš logoped. Zaista imamo svi učitelji divnu saradnju i od kad su ova deca sa posebnim potrebama u redovnim odeljenjima, jako velika nam je podrška, zaista, u svakom pogledu, a samim tim i lakše je ovo ostaloj deci, kada dete sa posebnim potrebama dođe kod Cece, vi možete više da se posvetite ostaloj deci. A pritom, zaista je vodič nastao iz potrebe da to svoje što ima nam podeli, da nam pomogne da lakše radimo. Lakše radimo tako. To lakše prosto. Evo, pre nego što dođemo do tog odeljenja dece sa smetnjama u razvoju, volela bih da najprije kažemo koji su to sad uzroci zbog čega dolazi do govorno-jezičkih poremećaja. Prosto nemamo svi. Da, uzroci mogu biti nasledni i sredinski. E sada, jako je važno da se ustanovi kako je stanje sluha kod dece, jer kakav je taj prijem sluha, dete tako usvaja i govor, to prvo eliminišemo. Zatim, uzrok može biti nedovoljna verbalna stimulacija dece. Imala sam priliku da čujem od koleginice, doveli su dete kod lekara, imala je 3 godine devojčica i naravno pitala, uzimala anamnestičke podatke, pitala roditelja kako je tekao taj razvoj ranije i ostalo. Mama je rekla, pa dobro je, ona je mnogo dobra, ona je sjajna, nama dođu gosti i mi onda pričamo sa gostima, ona je u svojoj sobi gleda crtane filmove. Pa, mislim, ona je dobra, dete je naravno, dete se nije družilo, dete nije stimulisano, zapravo zato nije ni progovorilo. Znači, to može biti jedan od razloga, nedovoljna ta verbalna stimulacija, pogrešan govorni model i ostalo. E sada, govorili smo o tome, ti faktori rizika na samom porođaju i praćenje majke za vreme trudnoće. Zatim, mogu da se ispolje i teškoće odmah, neposredno posle porođaja. To sve može da utiče na govorno-jezički razvoj. Recimo, zaista u trudnoći je jako važno. Majke često imaju neke infekcije ili bakterijske ili virusne infekcije, zatim povišen šećer, dijabetes, kardiovaskularne probleme, probleme sa bubrezima, sve više i više ima tih nekih teškoća koje moraju da se prate u same trudnoći. Zatim, za vreme samog porođaja jako je važno takođe da dete zaplače, da dešava se da deca, i sad imamo dosta deca iz van telesne oplodnje i tako, uglavnom, dosta deca se rađa sa malom telesnom težinom, sa nekim problemima. A kako to utiče na govorno-jezičke poremeće, mala težina? To sve utiče na govorno-jezičke poremeće, jer može da se dogodi, te deca koji imaju malu telesnu težinu obično imaju i neke druge smetnje, recimo, treba im kiseonik, ne zaplaču, pa moraju da se reanimiraju, da se vraćaju u život. Sve to možda negde ostavi neke posledice na centralni nervni sistem. Naravno, ne želim nikako i ni u kom slučaju da uplašim roditelje, to ne mora i pravom stimulacijom i praćenjem dece. Ta deca se zbog toga i posebno prate u razvojnim savjetovalištima i mnogo češće, tako.
Ali, kažem, to se može da bude uzrok govorno-jezičkih poremećaja. I do kojih, da kažemo, vrsta govorno-jezičkih poremećaja može doći? Ali dobro, ovih iz sredinski neki činioci, ne znam, možda malo i njima da kažemo. I oni su jako važni. Hoćeš ti te to malo... Da, ti ovaj sredinski, šta to zapravo znači? To znači da su nam deca dosta okrenuta telefonima, televiziji, sadržajima koji mogu da nađu na internetu čak sad i sami. Provode mnogo vremena ćuteći i gledajući neke slike. Nema komunikacije. To je jedan od zaista, to sam potpuno sigurna i o tome smo razmišljale da se CC predložila, ona je onako inspiracija nama svima često da pravimo nekakvo istraživanje gde bi se moglo doći do toga koliki je uticaj zapravo i medija i svih tih novih tehnologija, pa i na sve nas, ne samo na decu, nego i na odrasle. I zapravo je to posledica ta neka... Da, nekad smo kad je dete nemirno gurali mu igračku u ruke da se igra, da je odreće, prevreće, sad gurnemo telefon, da samo ću... To je ogromna greška. To sam videla i u restoranima, da decu na taj način smire, stavim telefon, puste crteni. Tako gubimo pažnju i dolazimo do problema sa poremećajem pažnje, koji je vrlo čest i kod dece potpuno zdrave. Tako je. Naravno, nijedan učitelj, niko na svetu ne može biti toliko smenjivati aktivnosti kako se to smenjuje. Tako je, tako je. A naročito što se govore tiče, pa on se uči po modelu i uči se kako ga mi stimulišemo. Jer ekrani, oni ništa ne traže deteta. Dete samo sedi pored i sluša, upija. Zaboravljaju da misle. Tako je. I na stranu ti sadržaji su vrlo neprimereni deci. To je posebno već. Posebno. A još nešto je jako važno. Ja bih voljela da roditelji, ja mislim da oni nisu ni dovoljno svesni. I ne razmišljaju o tome koliko to može bude opasno. A i recimo u pubertetu, i ova naša starija deca, oni igraju neke igrice. Te igrice mogu da budu nasilne i kako dete raste, ono gubi osjećaj za empatiju, za toleranciju i razumevanje kasnije. Prosto postaju nasilni i oni, i agresivni, i to je onda veliki, veliki problem. Asocijacija psihologa u Francuskoj je zabranila upotrebu ekrana deci do 2 godine. Što uopšte nije loše. Što naravno nije loše. Ja sam htjela da pitam, da li, pošto neki roditelj kaže, eto, moje dete naučilo engleski jezik uz... crtače koje je gledao na engleskom recu. Pa dobro, to nije loša posledica. Nije loša posledica. Možda nije tako često, ali eto. Ali u nekim slučajevima... Da li je dobro da nauči prvo engleski umjesto maternjeg jezika? Nije. Nije. Nije s tim što ne treba forsirati engleski pre srpskog, naravno, pre svog maternjeg jezika. Mada, maternji jezik nam je, ne kaže se džabe maternji, uvek ćemo ga lako vratiti i uvek će dete, ako nema drugih poteškoća. Ali to je sad opet jedna nova vrsta problema. Dešava se da deteca koje imaju problem, koja sad nekim novim drugim poremećima, ne verujem da imamo vremena za to danas, zaista prvo nauče engleski i lakše im iz nekog razloga. Ja ne znam zaista zašto se to dešava. Imala sam dete, pošto mi sad u razredu imamo inkluzivnu decu, imala sam dete koje je odlično znalo engleski, ali neke stvari koje su, teže mu je bilo da nauči da čita. Tako da ne treba forsirati engleski ispred svog maternjeg jezika. Naročito ko ima neke govorno-jezičke poremeće. Dobro, evo ja bih voljela da čujemo koje su to govorno-jezičke poremeće, pošto zaista nam neće ostati prostora da nešto previše o njima govorimo. Ukratko. Da, pa šta ćemo da radimo? Dobro, ajde, najčešće govorno-jezičke poremeće dislalija, to tepanje. Dolaze deca, raspon glasova koje nemaju u svom izgovoru od 1 do 6, 7. Kada dete nema jedan glas, njegov govor u celini je i razumljiv. Ali kada nema 5-6, govor je nerazumljiv, prenose se sve te teškoće i na čitanje i na pisanje. Zamenjuje slovo prilikom pisanja, u čitanju ima probleme i tako. Sada u okviru dislalije može da se desi da dete ima te glasove ili da su oni oštećeni na razne načine. Pa recimo, dete ima izbačenu gornju vilicu, takozvanu protruziju, pa onda angažujemo stomatologa da dete nosi protezu. Dešava se da ima kratku tu podjezičnu vezicu, pa onda malo to hiruškim putem kada se odstrani dete, onda može da pokreće jezik u svim pravcima, što je bitno za neke glasove.
I dešava se takođe da imaju glasove ili da ih zamenjuju nekim drugim koji su akustički slični. I to je otprilike to što se tiče dislalija. Kada je jedan glas u pitanju, to se lakše koriguje, ali kada je 5-6, onda zahteve zaista jedno vreme. Savet roditeljima što se toga tiče je da pravilno govore, da ne tepaju sa decom, da ga pravilno stimulišu i da mu bogate rečnik. Rečnik je jako važan, jer što je rečnik bogatiji, bit će dete uspešnije u čitanju i pisanju. Javlja se mucanje kod dece. Nešto u školama nemamo mnogo mucanja. Uglavnom se to, i pričali smo, javlja u fazi kada dete progovara, znači između druge i pete godine, takozvano fiziološko, koje prođe. Prosto dete želi da se iskaže, želi, govor se razvije, dete hoće sve više da govori, a misleni tok ne može to da isprati i usled toga se javlja. Bitno je, znači, ne obraćati pažnju i to će proći samo od sebe. E sad, on može da se zafiksira, taj fiziološki, i da pređe u pravo mucanje, primarno, poslije to pravo sekundarno, gde onda dete ima zaista veliki problem, gde počinju da se javljaju i neki tikovi, dete počinje da se znoji, neprijatno mu je prosto. Takozvana neka neuroza govora. Postoje deca koja su slaba na jednostavno tako reaguju na neke situacije. I u školi smo imali to psihogeno, odnosno akutno mucanje, gde se javlja sporadično sa neke traume. Može da se dogodi, recimo, ako se prevežbava da piše desnom rukom, ako dete dugo odsutno od porodice, ako su neujednačeni stavovi u porodici, pa tata i mama, jedno ima jedan stav, drugi dete je onda u nekoj zabuni. Mnogi su uzroci toga i jednostavno i tu je bitno, recimo, da roditelji, naravno i učitelji koji imaju decu u odeljenju, znaju kako da postupaju sa takvom decom. Oni su uglavnom hipersenzibilni, osjetljivi i zaista treba pružiti pomoć. Zatim u školama imamo disleksiju i disgrafiju, to su poremećaji čitanja i pisanja, kada je očuvana inteligencija, kada su deca kreativne i nadarene. I naravno, ne treba je mešati sa nesavladanom tehnikom čitanja i pisanja. Nekoj deci jednostavno je potrebno više vremena. Naročito deci koje imaju te teškoće sa vidom, sa sluhom i uopšte koja nisu imala upravo ovu pripremljenost za školu. Sada disleksija je malo kompleksnija. I tu moramo, znači, da radimo metodski, da krenemo od onog... Objasnite samo kakav je to problem. To je problem kada... Dobro, evo, i učiteljica to zna. Mi sada u školi imamo jednu lepu situaciju da su naši učitelji i nastavnici upoznati. Oni mene jure sada. Evo, ovo dete ima taj problem. Ajmo da vidimo. E, sad nam je dala odličnu šansu, možemo da jurimo. Olakšala sam sebi, da. Da, olakšala. To je zaista, ali to je dobro, ta saradnja. Dobro je za našu decu koja su praćena sa svih aspekata. I onda mi svi zajedno i mama, znači, šta da kažemo roditeljima i na koji način da vežbaju. Znači, disleksija. Dete zamenjuje glasove, meša ćirilično, latinično pismo, preskače redove prilikom čitanja i ono što je važno, imamo decu koji ne razumeju što pročitaju i to je onda problem. Ali oni, kao što smo pričali, imaju neke olakšice sada i prilikom polaganja mature i prilikom upisa na fakultet. Dakle, to je nešto što im ostane ceo život, ili? Da, ostane im ceo život. Može ili ne može da se izleči? Ono može samo malo da kažemo da se dete to olakša. Život, ono, živi sa disleksijom. I samo je to važno. I samo je to važno. I prosto i učitelji, nastavnici, mi svi koji radimo sa detom, roditelji, olakšamo razni metode. Da, to znači da može da nauči lekciju, samo mu treba više vremena? Naravno, više vremena. I drugi način. I drugi način. Druga metoda, može i djeca o tome nešto da kaže. Disgrafije isto, samo poremećaj u pisanju. Slične su ovdje. Zamenjuju djeca slova, pišu sa desna na levo i to je isto problem. Javlja nam se takozvano ogledalsko pisanje i mnogo drugih, da ne pričamo sada, nemamo vremena. Pomenula bih disfaziju. To je jedan govorno-jezički poremećaj malo kompleksniji koji se javlja, imamo nekoliko djece sada u školi. Ja kad pominjem školu, to nije slučaj samo za našom školom, sve škole u Srbiji imaju te probleme. Samo mislim da mi imamo nekako, zaista prepoznajemo to u startu. I to je, da kažemo, neka korist i za roditelje i naravno olakšanje deci. Disfazije, to su poremeći, to su govorno-jezički poremeći teži.
kada dete nema ni dovoljno razvijen rečnik, nema glasove, ima probleme sa tom gramatičkom stranom govora, da recimo teško usvaja i padeže i zamenice i prideve i... Sa tom decom je zaista potrebno mnogo, mnogo na potpuno drugačiji način raditi, jer su oni i preosetljivi i nemaju pažnju, vrlo često zbunjeni, konfuzni. Treba sistematično raditi sa njima. Evo, tu nam je učiteljica da je pitamo, da li ste vi pripremljeni za rad sa takvom decom? I mislim, ne znam koliko se to na vašem fakultetu zapravo uči, s obzirom da je to jedna posebna oblast. Na koji način vi izlazite na kraj s tom decom i na koji način im pomažete? Jako malo se na fakultetu radi Podrazumeva se da bi to trebao logoped da odradi, ali evo ima ih malo. Mislim, u neko vreme ranije kada sam ja završila fakultet, nisu deca bila sa takvim problemima, nisu bila u razredu. Da, sada inkluzija jeste. Ali mi, učitelji i nastavnici, smo već odavno navikli da budemo spremni na celoživotno učenje. Ali ako imamo dobre saradnike, kakav je nama Ceca u školi, onda je to mnogo lakše, zaista. Zato što nam ukaže kako, pokaže nam u nekoj komunikaciji, razgovoru sa njom, doći ćemo do nekog rešenja za svako dete. A zaista, ja ne znam da li imamo sada razred u kome nemamo inkluzivno dete. Ali, inkluzivno dete je jedno. Kakvim se oni probaju? Koliko su to ozbiljni problemi? Kad kažemo inkluzivno dete, ne mislimo na ovo koje ne može da kaže neke glasove, već sa ozbiljnim govornim problemima ili već drugim nekim problemima. Ili uopšte ne govor. Ili uopšte ne govor, da. Jeste. Znači, njima je korist od boravka u razredu prisustvo dece, što slušaju to nešto. Zaista, sad opet bi to bila neka nova tema. Ja mislim da je za ovo danas, da je ovaj vodič veća korist za veću populaciju dece. Jer među tih, moj razred konkretno je 24 đaka i jedno dete sa posebnim potrebama. Od tog broja sigurno imam 5 ili 6 sa kojima je potrebno raditi dodatno. Koji imaju neku vrstu, to su blage neke poteškoće, ali se moraju prevazići da bi dete kasnije ne bi imalo problema u svom životu, u učenju uopšte, u nekim tim emocionalnim. A kako reaguju roditelji, evo, kada im kažete da njihovo dete ima neki problem za koji je disleksija, recimo, disgrafija, teško se primećuje, pa će roditelj kaže, pa šta sad, vi to nešto moje dete nagradiste, a ono je zdravo. Pa i ne kažemo mu baš tako. Ja sam to malo više ovako. Jeste, nego se razgovara sa roditeljem kako da pomognemo detetu. Da, prihvataju li činjenicu da detetu nešto... Da mu treba dodatna pomoć. Pa, zavisi. Zavisi od roditelja i nije uvek, ne prihvate uvek svi isto na isti način, ali u principu... Na kraju prihvate. Na kraju prihvate, jeste, jeste. S tim što zaista bi trebalo preduprediti da se to desi. Znači, pripremiti dete za školu, ali ne kažem pripremiti dete za školu, sad nešto sesti s njim pa učiti, nego mu dozvoliti da se samo obuče. Poslati ga da nešto donese, da nešto uradi, da nauči da veže svoju pertlu, da ima neku svoju obavezu, da razume da je i neko drugo dete važno jednako kao i ono samo. Mi imamo posle testiranja pred prvi razred, već od 2015. godine, boga mi, smo osmislili tribine za roditelje budućih prvaka i ne samo za budućih prvaka naše škole, nego to objavimo ovako pa mogu da dođu i... Jeste. Gde se malo više priča o tome šta bi to, bar na tom letnjem raspustu do polaska u školu, šta bi ta deca mogla da rade. E onda posle tih tribina kad smo vidjeli da su roditelji zainteresovani i da zaista se malo zna i nisu roditelji krivi, nego je kriv način života kojim svi živimo danas. I iz tih tribina posle su izašle i, odnosno negde su krenule i zajedno, i radionice za decu pred školce, gde se navikavaju, gde im se dozvoli da koriste makaze, da se vežba i fina i krupna motorika. Prosto
tu celu jednu godinu smo imali te radionice. Nažalost, odziv nije bio onakav, to su bile besplatne radionice. I to sam radionice. Baš htjela da vas pitam kako je interesovano. Nije bilo neko opet, veliko interesovanje. Nezainteresovanost roditelja, pretpostavljam za to. A možda i ne shvataju. Da nemaju vremena. Da, ali mislim da ni ne shvataju važnost. Prosto, jedan deo roditelja ne shvata važnost takve stimulacije. Tako je, treba edukovati roditelja. Jeste, jeste. Roditeljima je potrebna, u stvari, podrška. Evo, nadam se da, da su nas čuli večeras sve ovo što smo rekli, pa će možda i potražiti, informisati se bar u onoj oblasti koju ne znaju i možda samo evo neki savjet za kraj. Hoćemo obe ili savjet za kraj. Svaka svoj. Da, svaka svoj. Roditeljima da pričaju sa svojom decom, da komuniciraju, da im čitaju. Ne moraju da ih teraju da oni nauče slovo. Nije važno slovo. Važno je da dete koristi olovku. Važno je da zna da prati liniju. Tačno se zna sad, u struci ljudi znaju kad koju vrstu pokreta može i ne treba dete preforsirati, ali ga svakako treba pratiti. Posvetite svom detetu pažnju i sve će biti u redu. I dosta ljubav. Jes, ljubav na prvo mesto. Da. Pa, dobro, s obzirom da radim i sa decom koje imaju malo teže govorne jezičke poremećaje, ja bih iskoristila ovu priliku i da pošaljem poruku roditeljima koji imaju deca sa malo izraženijim govorno-jezičkim poremećajima, to su deca koje pohađaju i naša specijalna odeljenja, odnosno odeljenje učenika sa smetnjama u razvoju i invaliditetom. I ono što je najvažnije o svemu je da prihvate dete tako kako je. I dešava se često da oni vode dete od jednog stručnjaka do drugog stručnjaka. I šta se dešava? Vode dete godinu dana kod jednog stručnjaka i nema nekog uspeha. Onda promene i za mjesec dana se pojavi neki uspeh, neki napredak. Ali to ne mora da znači da je napredak ovog drugog, nego je verovatno kumulirano sve ono što je dete radilo sa prije. Ja njima kažem, nemojte gubiti vreme. Bitno je da izaberete za dete osobu koja njemu odgovara. Jer ne možemo prosto svi odgovarati svima. Ako dete zavoli tu osobu, jako je važno, i ja znam iz iskustva, ako dete zavoli i želi recimo da dođe kod mene na vežbe, to je 50% uspeha. Jer oni su vrlo specifični i njima treba zaista puno ljubavi i pažnje. Jer kako su i oni, kako je njihovo mišljenje na konkretnom nivou, kako oni ne umeju da se izražavaju na neke druge načine, ali zaista umeju da pruže i oni ljubav. Ja kažem roditeljima, pa vaše dete je, kao i svako drugo dete, dar. Dar. I ako uspe da oplemeni vas kao roditelje i samo još jednu osobu kod nas u školi, ako razvije kod nas empatiju, ljubav i toplinu za rad, za tom djecom, pa to je onda velika stvar. Ono je ispunilo neki svoj. Jeste, zaista. Kosmički zadatak. Hvala vam na gostovanju u emisiji Lepeza, zdravlje, lepote. Pa evo nekom drugom prilikom da nastavimo razgovor. Vidim ja da to ima još, ali prosto je nemoguće. Hvala. Crni luk ima mnogobrojna korisna dejstva po naše zdravlje, a večeras vam preporučujemo nekoliko recepata za sirupe i napitke u borbi sa respiratornim problemima. Ljut ili sladak, beličast ili crven, crni luk ima brojna lekovita svojstva koji opravdavaju staroslovensko ime lek od 7 bolesti. Dobar je protiv crevnih parazita, stomačnih bolova, poboljšava i pamćenje. Ovog puta donosimo vam nekoliko recepata koji će vam pomoći sa respiratornim problemima. Protiv kašlja, iseckajte crni luk na tanki kriški i stavite ga u činiju. Preko luka sipajte 3 kašike šećera i ostavite da odstoji celu noć i sutradan na prazan želudac popijte sok koji je pustio crni luk. Ovaj proces ponavljajte sve dok kašalj ne prođe. Protiv gripa, u jednu čašu vruće vode dodajte sok od jednog ceđenog limuna, jednu kašiku meda i 2 kašike soka od isceđenog crnog luka. Potrebno je da pijete 5 do 6 puta na dan. Za lečenje astme, osjetit ćete veliko olakšanje ako svakog jutra i večera konzumirate blago proprženi crni luk. Protiv promuklosti, pomešajte 20 g crnog luka i 250 ml mlijeka i ostavite 10 minuta na ringli da se dobro zagreje. Pijte po 2 dl ujutru i isto toliko pre spavanja. Preporučujem
preporučeno je da ispirate grlo 2 do 3 puta na dan. Redovna rubrika u kojoj vežbate zajedno sa Dušicom Pavlović, body fitness takmičarkom, i večeras deo lepeze. Koju grupu mišića i na koji način vam predlaže da vežbate, saznaćete ako ostanete sa nama. Danas se nalazimo u krugu Igra Pomnija i redakcije televizije VA Plus, koja se nalazi pored Igrapa, jer većina ljudi ne zna da je televizija u stvari tu gde se mi danas nalazimo. Odradit ćemo neke vežbe za stomak. I dalje vlada epidemija, i dalje se poštuju neke mere i predostrožnosti što se tiče virusa, pa ću gledati da vam svima vežbe budu dostupne. Danas smo došli, kao što sam vam rekla, u dvorište redakcije VA Plusa. Radit ćemo vežbe za stomak. Opet su to nekako vežbe koje muče oba pola, i muškarce i žene. Možete slobodno da pišete, da neke sugestije ili predloge vaše šaljete, šta bi voleli da vidite ili da vam odgovorim neka pitanja. Što se tiče i treninga uopšte, ljudi imaju zabludu da ako provedu po 3, 4, 5 sati u teretani da će nešto uraditi. Neće uraditi ništa sem zamora, možda mišića. Nije poenta vežbati 3 sata u teretani. Poenta je vežbati i odraditi pravilan i dobar trening uz naravno redukovanu ishranu. I što je najvažnije, biti karakter što se tiče te ishrane. Nemojte da odustanete posle 7 dana. Rekla sam vam već nekoliko puta da se salo na kraju topi. Vi ako se trošite mnogo, znači u današnje vreme ljudi mnogo rade, i po 10-12 sati, čak i na 2 posla. Ako vi ujutru trčite, pa idete u teretanu, pa forsirate i treninge plivanja, neki drugi sportova, paše vam imunitet. Balansirajte nekako da vam teretana možda bude 3 puta nedeljno, a ovi ostali sportovi između toga. Nemate potrebe da se mučite, sami sebe dovodite u katabolizam. Katabolizam znači da vam telo jede mišić, samo ćete padati. Nećete ništa uraditi. Znači, odmeren trening i normalno od nekih sat vremena, 45 minuta, to je okej. Evo, ja sam već pripremila Asuru, pokazio vam neke vežbe na travi, upravo iz tih razloga što i dalje vlada taj virus i što ljudi dalje neće da nose maske, ne mogu da vežbaju, okej, to i razumem. Pa ćemo probati da vam dočaramo neke vežbe za baštu ili gde god vi to sad već hoćete. Znači, klasična vežba koju noge stavite pored tela. Ruke možete da gurate unutra. Ove vežbe sad ću vam pokazati. Možete raditi sve ovako u krugu. Možete sa strane. Znači, iz istog položaja. Onda ruke uz noge. Vidjet ćete da su ove vežbe jako teške. Izgledaju možda glupe, zato što se ne rade sa tegovima ili u teretani, ali jako su zahtevne. Onda malo se primaknete na kraju asure, raširite malo više noge i hvatate petu. To vam je za one bočne delove trbušnjaka. U žargonu rečeno šlaufe. Ko može, naravno. Znači, dijagonala, jedna noga, druga noga. Ako ne možete, možete i koleno. Znači, bitno je da taj deo mišića aktivirate. Onda legnete na pod. Sad ja stavim uvek ruke ispod, jer mi je lakše. Možete biciklu. Bicikla, konkretno vidjet ćete, udara na donji deo. Iz istog položaja, makazice, znači ali noge ne spuštate.
onda se okrenete, radite plank. Znači sve ovo u krugu odradite, to je, vidjet ćete nekih možda 5-6 minuta i bit će jako bolno. U planktu stojite koliko možete. Sad neko gleda, ali to minut, dva, tri, ne morate meriti vrijeme, uradite koliko možete. Bitno je da se mišić aktivira, ali ne možete raditi odjednom normalno sve kao profesionalice. Iz plankta možete da radite bočno, znači dohvatate kolenom lakat. Iz istog ovog položaja, malo jedna teža, znači dijagonala. Leva noga, desna ruka. Ovako uradite 3, 4, 5 krugova. Sasvim vam je dovoljno i vidjet ćete da trbušnjaci već se zatežu. Znači kao što vam uvek govorim, budite uporni, verujte u sebe. Ne može ništa preko noći i naučite da slušate svoje telo. Šta to znači? Svima se desilo situacija da vam bude muka, da vam se vrti u glavi. Većina vas zna da je to, znači padne pritisak. To su neki signali koje vam telo šalje. Znači šta mu fali, šta treba da uradite. Kad krenete da se preznojavate, drte vam ruke, to otprilike uvek znači da vam opadne šećer. U tom slučaju, ali samo u tom slučaju, možete popiti čašu Coca-Cola jer ona najbrže diže glukozu ili imati uvijek suvo grožđe pored sebe. Znači, naučite da čitate signale koje vam šalje telo. Budite karakter, vežbajte i neće biti problema. Pratite nas i dalje. Sportski pozdrav. Vidimo se sljedeće nedelje. I za kraj zanimljiva poruka. Postoje tri zamke koje kradu radost i mir. Žaljenje zbog prošlosti, briga zbog budućnosti i nezahvalnost za sadašnjost. Ostanite mi u miru, čuvajte se korone i u zdravlju, da se gledamo sljedećeg četvrtka.